Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete drugi dan prvog prohoda prolećne pripreme za setvu kukuruza i suncokreta. Ovaj put mnogo ozbiljnije nego ono ako ste gledali prvi onaj moj video sa pripremom. Danas mi je neki cilj da uradim 20 hektara, pa ćemo vidjeti da li ću uspjeti u tome. Kao što vidite po snimku, mnogo je bolje ovo oranje i pretpostavljate verovatno da je to moja njiva. Znači vidite kako to se odmah radi fantastično i evo ovo bi moglo da se ladno seje iz prvog prohoda. Međutim eto, sad pošto javljaju neki mraz za 3-4 dana ponovo i ipak moguće neke padavine, ja sam rešio da pređem da bi ovo ispalo kao neko i zatvaranje vlage, kao što sam vam rekao u prošlom klipu, a i prvi prohod. Inače ovo je ona njiva, eno vidite tamo onaj razor, to je ono gdje smo ispravljali onu problematičnu granicu do komšije. On je bio da baci veštak, mada će sad drugi put uspeti ovo, sad sam mu nabacio da mu ne budu tu džombe, što sam mu malo proširio njivu za 1,5 brazdu. Tako da nadam se da ostajem i sa komšijama u dobrim odnosima i da se neće nešto ljutiti, nisam to namerno mu napravio. Vidjet ćete ovdje detalje i vidjet ćete sa drugih njiva, pa nadam se da će vam biti zanimljivo. Naravno sve ovo radim sa navigacijom, nema potrebe da se ja zamaram, pratim dokle sam uradio. Vidite sada za ovih nekih prvih par minuta, evo uradio sam već oko 0,85 hektara, to je 20% ukupne njive. Vidite da ukoliko se ovim tempom radi da može oko 6 hektara na sat, brzina je nekih 10,3, ovdje pokazuje 10,7, verovatno ima malih proklizavanja stupanja od 10,4 i ovo je njiva, vidite, 4,11 hektara, međutim u tih 0,1 hektara mi se vodi kanal, tako da oko 4 hektara imam realno da uradim. Ovo je ostalo moje vlasništvo kanal, kako da kažem, to je loše urađeno, nije dobro izračunato, kanal je pomeren i tu smo izgubili nešto površine zemlje. Uglavnom, sad ćemo malo, vidjet ćete malo sada neke detalje dronom. Jako se lepo radi, možda je tlako vlažnije, ali ne lepi. To je bitno. I bit će odlično. Ne znam da li ovdje sada vidite, možda na staklu primećujete. Sad ovo nisam trebao raditi. Počinje neka kišica. Ja sam do sada uradio evo 1,6 hektara. Tu sam nekih, nemam pojma, 20 minuta možda. I nadam se da neće me sada prekinuti, barem ovu njivu
da završim. Evo, snimio sam vam nešto dronom, ali morao sam da sletim, pošto bojim se da se ne oštete motori ako uđe vlaga u njih. Inače, ovaj deo ovde do kanala zna da bude često mnogo vlažniji nego onaj gore, što je normalno, najoceditiji je breg, tako da ovde može brzo da se stvori blato. Za sada neće, jer bez obzira što je blizu kanala, pričao sam u ranijim videima, sva naša zemlja u Kučedinu je dosta evo vidite sad gde smo od kanala, a gde pokazuje graničnu liniju, znači u sred kanala je moja ova međa. Evo, neko je doneo i smeće da baci ovde. Zamislite kad je ovde došao čovjek da baci smeće. Znači, to toliko stoke ove ima da to nije moguće. Nenormalno ćacija ima. Čim zora svane i sunce grane, u Novom Sadu od sad do kraj tebe, o Jelena, o Jelice, zagrli me, poljubi me. Evo, tu sam nekih 45 minuta, urađeno je skoro 3,4 hektara, imam tamo jedan ceo prolaz, ovo do dole i pola prolaza do komšije, pola širine i završena je prva njiva. Uglavnom, ova kiša što je pala ništa nije napravila, sem što mi je zamuzgavila stakla, pomalo je pokupila prašinu donekle i to je to. Uglavnom, skoro je skroz stala, tako da nastavljam najnormalnije ovu pripremu. Ej, u Somboru potkresuju grane, ej, u Somboru potkresuju grane, ej, da curama šiške ne pokvare, ej,
Evo završena prva njiva, vidite 4 hektara, tačno sam sat vremena bio, malo sam izdangubio, malo zbog snimanja, malo sam imao tu jednu pauzicu, neki telefonski poziv, sklapam ovdje sad rasipač i odavde imam nekih 400 metara sljedeću njivu. Čini mi se da ponovo kiša pojačava, da evo ponovo počinje, uglavnom ovo je ispalo jako lepo. Znači, da je baš sad nešto podmoraš, može bez problema da se seje sa bilo kojom sejalicom, a kamoli sa ovom mojom koja je diskosno ravnična i koja možda poseje još u mnogo lošije uslove. Ništa, uglavnom krećem dalje, evo vidite sad pomalo počinje da lepi, vidjet ćemo šta će se dešavati dalje. Evo stigao sam na ovu njivu. Ovu njivu deli kanal, kao što možete vidjeti, tamo je gore ona brežina, a sa ove strane kanala imam negdje 0,6 hektara, tako da tu je baš ono gadno zaraditi, pošto mora da se ide oko kanala, mora da se obilazi 1 kilometar i nešto. Znam da to nije strašno, da imaju ljudi po nekoliko kilometara idu da bi došli na drugi deo njive, ali kažem vam, za naše uslove ovo je gadno. Vidite ovdje preko, tu je čak i, maltene i tu je bila podela njiva, tu je nekad postojao put ispod ovog brega, međutim tu se slabo koristi i ide nekad neko i pogazi nam usjev, mi sejemo sve to zato što da ne dižemo mašinu i da se ne zezamo, ali inače nije problem, mislim ne ljuti se niko ako se pogazi usjev. Tako da ovo je jedna od onako, kako kažem, ovo je moja jedna od najkraćih njiva, 100-ak metara i jedna stvarno od najgadnijih za obradu. Gotova je ova njivica, znači tih 60 ari, boga mi, radio sam nekih 14-15 minuta. Znači tu, čim je kratež, odmah se gubi učinak, smanjuje se strašno učinak, tako da za ovako velike mašine ipak je potrebna i prava njiva. Sada možete vidjeti ono preko kanala što sam uradio, ovdje sad idem prvi prohod, vidite ovu brežinu, ovdje sa spremačem ja mislim da mogu 10. da izađem, svim ostalim bregovima izlazim 12. Tako da je to, ovo je mnogo ozbiljniji breg. Sad ćemo vidjeti, sad ću krenuti tu uz breg pa ćemo da vidimo kojom ću brzinom izaći gore. Tu je uspon negde, zavisi koja leva strana je nekih 11%, desna strana je 13,5%. Tako da je to ono maltene na granici dozvoljenog za mašine, posebno za kombajn. Traktori koji imaju taj neki sigurnosni senzor za ugao, oni isto počnu da pište i da isključuju, međutim do sad smo radili bez problema. Evo za sad idemo 12. do sada, sad ćemo da vidimo. Ovdje je malo vuče na žbunje, moram prebaciti u 11. i isključiti ovaj automatski mod da ne zakačimo ovo žbunje. Evo. Hop, 11. Vidite, šlajfuje, ali izaći će 11. ipak. Što me prijatno iznenadilo. Očigledno je sabijena zemlja, nije rasresta kao inače, pa se ne ukopava ovaj traktor. Evo sada vidite, ovdje gore je već skoro gotovo, a pogledajte koliko dole ima široko. Njiva je tako blesavog i oblika i definitivno, sem što ono ima parče preko kanala, i sa ove strane kanala je gadno, tako da je ovo uz breg definitivno najgora njiva za obradu i uopšte nemam ni jednu sličnu tome. Imam par nekih kratelja, ali to je smiješno naspram ovoga. Verujem da vi imate, ako posebno moji gledalci južno od Save i Dunava imaju koje kakve parčiće uz reku, bregove, strane, ali kao što sam i u ranijim videima govorio, ovo je više da vam se pokaže kako nije ovdje u Vojvodini baš sve tako sjajno i bajno, da i ovdje ima i opasnih njiva i velikih uspona, loše zemlje, ritina, peska, svega.
rotije leti na salašu. Ej, zvezde sijaju, devojke pevaju. Ej, zvezde sijaju, devojke pevaju. Ej, salašari, ko vam salaš čuva? Ej, salašari, ko vam salaš Sada ostaje ovdje jedno metar. Na početku gore je na nuli. Tu sada da li ja nisam dobro obe linije izvukao ili je možda je i takva njiva, možda smo komšija i ja ispomerali granicu. Totalno nebitno, ali ovo je toliko kratko i gadno da niko tu nešto se ne uzbuđuje za ta pomeranja kojih sigurno da ima. I ništa, sad radimo ovo do pšenice, vidite sad tamo nazad. Znači pazim da komšiji ne počupam pšenicu, a da uradim do kraja radi trave da je počupam i to je to. A gore ćete vidjeti moram presjeći ispod brega, pa početi tamo, pošto je ovdje ostalo dole mnogo šire, gore imam samo još jedno da se popremi, gotovo. Evo vidite, to je taj put koji sam rekao da je postojao. Nekad opet neko prođe njime, ali nema problema. Ako mora, pošto ne postoji bolji prolaz ukoliko treba da se dođe na ove njive ovdje sa desne strane. Ovdje se stvorilo ovo žbunje, iskreno ne znam kako, zato što tu nije najveći breg, tamo je veći mnogo breg, vidite da tamo se ono i ne obrađuje i ne znam zašto to nije, zašto je taj vlasnik nekadašnji dozvolio da se to kako kažem, zakorovi, to jest, ne mogu kažem pošumi, nego požbuni. Uglavnom sad to teško je to srediti, treba neki malčer. Ovo jeste ovdje moja njiva, ja sam to kupio, iako moj pokojni stric kad bi video koje ja njive kupujem, on bi odmah još jednom umro. Pošto je on imao, kako je on govorio, ja imam sve njive gdje mogu da odem u papučama i zimi na njivu. I stvarno imao sve njive pored asfalta, mislim bio je domaćin prva liga. Ja sam daleko od toga, ja uzimam koješta da radim koje kakve njive. Doduše u njegovo vrijeme je bilo mnogo lakše, bila je mnogo slabija ta, kako da kažem, konkurencija i moglo se birati, kupovati, mijenjati. Nije bilo kao sad, posebno ovo što sad ima ovi neki manijaci iz susednog sela koji ni ne gledaju kakve su njive, plaćaju koliko god da im ovi traže i tako da ih koriste ovi zakupodavci, muzuji, kako da kažem. Evo vidite sad ovdje uz breg ide bez problema. I sada ću tu uraditi skroz do ove granice. Kakva je da je. Sad verovatno sam ja malo ovdje na ćošku komšiji ušao, moje bi trebalo biti još jedno 2 metra ovog žbunja. Ne znam kako to da raskrčim, tako da za sada ništa mi to ne znači, nisam toliko alav. I evo vidite sad kako izgleda, znači ovdje je sada taj špic, vidite i na navigaciji, to sad sve ide na svoju, svaka traka posebno, znači ja neću sad ovdje, ovo krajnju ne radim sa navigacijom, nego ću samo ručno voziti, nije bitno sad tu i neka priklapanja, zato što to radi se o maloj površini, a svejedno ne može drugačije se uradi. Moja srebrom okovana, pušio bi, al nemam duva.
već nedelju dana, ja nemam duvana, al nemam ni para. Evo vidite ovaj kanal što protiče ovdje između ovih njiva i tamo na onom salašu mom što smo radili, zove se patka ili budovar. Pošto se spaja ta patka u budovar, onda dalje bi trebalo sve biti budovar, ali mi to zovemo patka. Uglavnom, prošle godine je prvi put presušio otkad ja znam za sebe. Znači takva je suša bila tih 90 dana i kada je pala ona jedna dobra kiša od 70 nešto litara, spasila nam je kukuruze. Tako da eto, to se desilo prvi put u istoriji, sada ima vode, ali manje nego što je normalno. Evo vidite kako ostao još taj jedan prohod ovdje u vratine i završavamo i ovu njivu. Za sada 1,45 hektara, trebalo bi negdje oko 1,8. Da kupim cigara, već nedelju dana, ja nemam duvana, al nemam ni para. Da kupim cigara. Torba plače, što slanine nema, a čutura, što rakije nema. Slaninu ne pržim, čuturu ne držim, nemam šta da jedem. Moram da pobegnem, slaninu ne držim, čuturu ne držim, nemam šta da jedem. Moram da prilegnem. Ne ide uvijek sve bajno. Evo vidite, sad treba pokupim ovaj dron. Međutim, primijetio sam da sam nakupio koje kakvog granja, ne znam ni gdje. A sada obično nosim rukavice, evo sad nemam ni rukavice. Evo vidite sad ovo grančurine već sam pokupio. Oho. Jako fino. Jako fino. Bez rukavica bit će odlično. Ajde vidimo da krenemo odavde. Aha, evo ga. Biće to dobro. Vidite šta sam sve pokupio. I boga mi, ta grana, lepo sam ja izderu i gumu. Ja to uopšte nisam video. Eto, lepota. Lepota. Čak i ovdje malo dobila. Eto, to je malo snimanje, malo nepažnja. Sada pregledamo da još negdje neki problem nema. Ovo je ostalo u redu, međutim, vidite, napravio sam malu štetu. To sad moram ove grane odvući, tamo ima jedan put koji se ne koristi. Pa ću ih, kad budem sljedeći put, kad ne budem žurio, odneću ih skroz gore tamo ono žbunje, koje svejedno treba da zapalimo. Evo vidite, to je taj. Tu su isto bili pravili neki put u salaš taj i tu se dole silazilo. Međutim, odustali su od toga, pošto je to strašna brežina. Znači ovdje neće smetati ni meni, ni komšiji.
Pa ću ih za sad ostaviti ovdje, a poslije ćemo ih odnijeti gore i baciti kad budem došao da sejem ili kad budem drugi put spremirao, kad budem imao više vremena. Uglavnom, išlo je dobro do ovog problema. Šta je tu je, nastavljamo. Taman lego, krevet se provali, komšija mi kolibu zapali, koliba se puši, dim da me uguši, nemam gde da legnem. Pakujem spremač, gotova je njiva i ova. Nakupilo se nekih 2 hektara, pojma nema, mislim da nije trebalo toliko da bude, ali tu se nešto desilo. Ne znam, tu ima neki put, možda je to uzorno povećana površina. Uglavnom, evo vidite sad ovo što smo radili, puteve, koliko se tu sad dobilo, kakav je to sad dobar put, evo gledajte. Koliko znači kad se urade putevi, evo gledajte. 28 na sat letnjakom bez problema, idem sa spremačem bez tegova. To su... zato se ravnaju putevi. Evo sad ovaj put kojim skoro nikad nije moglo lepo da se vozi. Evo pogledajte sad. Evo bez problema 26 na sat. Znači sad smo ovdje sve puteve sredili i definitivno polako to naše, kako kažem, druženje dobija sve veći i veći efekat i nadam se da će u buduće i ostali ljudi koji u selu se bave poljoprivredom koliko toliko da učestvuju u ravnanju puteva, također u ovom našem ukupnom druženju. Evo ima i domaćin koji nije još uzorao i da uspemo da uradimo onda sve baš puteve i one najneke, kako da kažem, najmanje korišćene bočne puteve da bismo imali svuda lepo sređen potez. Evo sa tog letnjaka izašao sam sad na ovaj asfaltirani put. Malo mi nezgodno da vozim i da snimam, pošto sad ovo već ide brzo. Uglavnom rešio sam da napravim malo pauzu, pošto imam tih zdravstvenih problema, ne mogu dugo da sedim, sad sam izdržao 2 sata. Idem sad malo da ručam, malo da legnem na 15-20 minuta pa ću onda nastaviti. Vidjet ćete, nadam se, i dalje šta se dešava. Uglavnom, za sada ide dobro, uradio sam jednu lepu njivu brzo, jednu gadnu sam izdangubio sat vremena za nekih, eto, ta 2 hektara, ali šta da se radi? U proseku opet 3,5 hektara će biti na sat. Ipak ćemo morati prekinuti video. Bilo je nekih događaja posle ove pauze, prije što sam krenuo na njivu ponovo da spremiram, pa to hoću da vam pokažem u sljedećem videu šta se sve dešava i kakvih još zanimljivosti ima, tako da što se tiče ovog drugog dana pripreme, toliko za ovaj video. Hvala vam na gledanju. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove i komentare, obavezno delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!